Petrović, poznato ime beogradskog fudbala, čovjek gde god da je radio, uvodio je te timove u viši rang i imao taj lep zadatak da to diže i da popravlja. I danas ovde utakmica 3:1 koja može da zadovolji ljubitelje fudbala i uživaće oni kraj malih ekrana. Kišovito, teško vreme, vise igrače manje, čitavo poluvreme, na kraju 3:1 protiv vrlo nadahnute ekipe Zabreža, bi rekao, i ja imam utisak da i oni imaju dobar kvalitet, jer ne bi bili na trećoj poziciji. Evo tvoja ocena. Naravno, pre svega hvala Lokner na lepom uvodu i drago mi je da ste ovde, da ste došli da ispratite našu ekipu i derbi današnji. Mislim da je utakmica opravdala taj naziv derbija, ipak su se sastale dve dobre ekipe. Moram da pohvalim moje igrače, oni su danas pokazali jedan karakter, pokazali su srce, ostavili su srce na terenu i mislim sasvim zasluženo pobedili. Čestito bi ekipi Zabreže jer se radi o jednoj dobroj ekipi, videli su, oni su danas pokazali jedan određen kvalitet, da, visok kvalitet, vidi se da su dobro vođeni od strane gospodina Stakića, tako da će oni do kraja, mislim, voditi jednu od glavnih reči za naslov prvaka. Pitao bi te još nešto, sledi sad 2 gostovanja, pa malo i ovo personalni problemi, bit će ovaj igrač, jedan je povređen, Ržić je isključen, ali vraća se drugi Ržić. Šta očekujete? Pa naravno, mi idemo od samog početka prvenstva, smo krenuli od utakmice do utakmice. I to je neki moj princip gde god sam radio da, naravno, nikad ne gledam unapred nešto više. Znači prva naredna utakmica to je Čibutkovica i nju doživljavamo kao jedan pravi derbi. Drago mi je da su to igrači prihvatili jer stvarno se radi o jednim mnogo dobrim momcima pre svega, da ne pričamo o igračima, tako da ima određeni kvalitet. Drago mi je, opet moram da napomenem što sam ovde u Zvečkoj, lepo sam prihvaćen od strane ljudi koji vode ovaj klub i drago mi je, predsednik Đorđević, znači jedan čovjek koji samo poželeti takvog čoveka u fudbalu i mislim da zbog njega i kompletna uprava, naravno, da sad ne nabrajam, da ne bih izostavio nekoga, stvarno zaslužuju da se nađu u beogradskoj zoni. Mi ćemo se potruditi, ja kao trener i igrači, da ćemo sve od sebe da im ostvarimo taj san. A sad, dokle ćemo doći, to vidjet ćemo. Još jedno pitanje, samo dokle si ti stigao sa školovanjem, jer znam sigurno da se edukuješ i da svakako timovi prve lige i super lige jednog dana čekaju i tebe na kormilu. Pa naravno, ja sam to malo, što se kaže, malo sam i lenj bio po tom pitanju. Ja sam 2008. godine kad sam sa Lisovićem ušao u Srpsku ligu, tad sam B licencu završio, posle toga sam trebao na A, međutim ja sam to zapostavio, ali ja opet kažem, znači rezultati su jedino merilo u fudbalu i mislim da to treba da bude merilo, a sad ne bih dalje ulazio u dublje analize. Da li treba da se školujemo za profil licence, je li tako? Pa, sad to... Evo, to je drugo pitanje. Dejanu se ja zahvaljujem i želim puno sreće, naravno i fudbalskom Zabreži, odnosno i oni su danas dobro pokazali, ali Zvečka ovde jednu piše novu istoriju sa novom infrastrukturom. Hvala ti i živjeli. Naravno, hvala i vama i nadam se da ćete doći u narednom periodu da nas ispratite. Hvala.